Lidl. Da otvaranje Linde, da dobijemo nešto. Linda. Da, mislio sam Linda. Linde. Unutra. Preko 20. Znači, baba je kupila preko 20 pilića, brate. Idu svi u zamrzivač sad. Idu zamrzivač, kao i zimni. Da vidimo šta kažu drugi ljudi. The Big Dog. Srbijo, dokle ćeš da se brukaš? Dobar primer. Kaže Branko, nije ovaj narod gladan, nego izgubljen moral i dostojanstvo. Bravo, tako ću ja bukvalno ovaj klip i da nazovemo. Pojedeš pile, dobiješ treće oko. U prodavnicu ne mogu da se hvalim kao svi drugi, ali... A Vučić, brate, još nije probao piletinu, nema treće oko. Znači, ovaj lik je pobedio. Ja moram da kažem da ja ne bi nikad piletinu tu jeo, znači 120 dinara kilogram, brate, ko zna šta stave u nju. Ali ono... Dobra ova piletina izgleda, brate.